Mi ćemo vrlo brzo, pošto nam je predlog za sve ono što će se raditi od para koje stižu od kazni preko policije, sve ono što će se raditi, dakle, Agencija za bezbednost saobraćaja je dala zeleno svetlo i mi ćemo vrlo brzo krenuti i u videonadzor na pojedinim raskrsnicama gde je policija to tražila, u postavljanje ograda, u jednoj vrsti edukacije, ne volim tu reč, ali to je u jednoj vrsti posebnog obrazovanja našeg stanovništva za učesnike u saobraćaju, posebno kada su školska deca u pitanju. Takođe smo krenuli sa rekonstrukcijom biciklističke staze, dela biciklističke staze kod Parka Svetog Save, kako bismo ljudima mogli da podelimo bicikli kao što smo obećali. Dakle, uveliko se radi. A videonadzor na Keju, i to je jedno pitanje? Videonadzor na Keju, kod oficirskog doma, da, i na određenim pozicijama gde je policija procenila da je, da kažem, zbog bezbednosti jako bitno da tih kamera ima. I polako, ali sigurno, mislim da uvodimo nekakav red kada je videonadzor u pitanju, jer ne znam da li ste čuli da je jedna kućica oštećena sada u vreme praznika. Mi smo to prijavili policiji, tako da jednostavno... I pogledajte, ja volim što se ljudi mladi okupljaju na onom amfiteatru kod Keja, to je sjajna stvar. Ali bar da ostave za sobom čisto, da ujutru ljudi koji dolaze iz Medijana u 4-5 sati tone i tone Ili približno čisto. Ili približno čisto.